kad sam ja bio mlad, što je bilo naravno davno, najviše sam mrzeo tu rečenicu kad sam ja bio mlad, koju su pričali neki mnogo stariji. A sad sam došao u situaciju da ja kažem, kad sam ja bio mlad, sve je bilo drugačije. Jer kad sam ja bio mlad, nije bilo mobilnih telefona. Kad sam ja bio mlad, mi deca smo morali da se igramo na drugi način i mi smo se igrali u kraju u kome sam ja odrastao, kauboja i indijanaca. Svi su hteli da budu kauboji, ja sam tad hteo da budem indijanac. I nećete verovati, ali dobro se dobrim vraća. To što sam kao dete hteo da budem indijanac, vratilo mi se kao dobro pre nekoliko godina, jer da ja nisam kao dete hteo da budem indijanac, ne bi mi se desilo da saznam da su Navaho indijanci iz Arizone sačuvali plakat koji vidite iza mojih leđa i da je kod njih ostao u rezervatu 100 godina. Ne bi, dakle, ni ja znao da je to bilo tako, ne bi znao da je Prota Petaković iz Amerike pisao u Politici 27.2007. Znači 2007, inače ne bih upamtio datum, pisao o ovome, ne bih ja saznao za urbane legende, ne bih znao da je Melina Hoffman pravila ovaj plakat, ne bih znao da postoji priča da je to nastalo na temelju jedne fotografije. Dakle, da nije bilo tih indijanaca, ne bih ja saznao posle da je napravljena i skulptura, ne bih sve to proverio, ne bih napravio ovu izložbu. A da nisam dobio onu pominjanu nagradu u Hollywoodu, ne bih poznavao Dan Tanu, kod koga sam tri večeri uzastopno slavio nagradu u Hollywoodu, pa ne bih njega pitao pre tri godine imali nekog u LA-u da mi pomogne da u Getty institutu pronađem ostavštinu Melvine Hoffman. On mi je rekao, moja čerka je dizajner, radi i zahvaljujući Katerini Tana, čerki Dan Tane, koja je pronašla sve ovo što ovdje vidite u ostavštini Melvine Hoffman, ne bismo mi danas mogli da se 100 godina kasnije zahvalimo Melvini na svemu što je činila da nama onda bude bolje. Šteta što nemamo novu Melvinu. Hvala vam što ste došli da pogledamo ovo zajedno.